Pa šta ja mogu da kažem, isto kao što je rekao i predsednik i direktor Zoran, izvanredna saradnja je bila i uvek je bila, da ne kažem, skoro blagovremena. Što se tiče vodovoda, direktor je malo rekao i predsednik, zaista vodovod je star, preko 30 godina, tako da mi se trudimo, ali nismo mi u mogućnosti da to održavamo. Evo oni su skoro 15-20 dana non stop gore rade, tako da sam ja zadovoljno što su radili, skoro su uložili skoro po 100.000 dinara, međutim imaju stručnu radnu snagu, imaju moći, a mi meštani smo zahvalni i uvek ćemo sarađivati kao i do sada i nastavit ćemo saradnju, premda je dato na 4 godine upravljanja. A posle toga vidimo.